odjelišta. Ćao. Ćao, ćao. Calimero. Calimero, Calimero. Hello boys and girls. 18th of December 2021. We are gathering for the humanitarian bikers meeting to give the presents for the kids in Kolevka. Dobar dan, želim dame i gospodo. Skupili smo se bajkeri da pomognemo klincima u Kolevci. Evo dolaze ljudi. Ometenim u razvoju. Humanitarna pomoć. Osamnaesti je decembar. Ćao, ćao. Santa Claus. Rudy. Postaj. Pravi Rudy. Ciao, ciao. Head with the lights. LED. Ultra modern. Santa Claus. Getting ready. Santa Claus. Dressing up. Ho, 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 ho. Stiže konkurencija. S ovim malim amaterskim kamericama da mi prave konkurenciju. Šta je ovo, kurir? Dobro. Little bit about the bikes. Very beautiful bikes everywhere. Veliki bajki. Kuku. Sve snimam. Humanitarno, slatkišti, klopaju do zlić. Servus, servus, servus. Klopa. Da nam šećer ne pane. Evo ga kreativnosti. Maska Deda Mraza. Poizrasla mu brada. the main organizer, Snežo, ekipa Mrak. Idemo cikca kao i prošle godine, prvo ide Kolevka, da predamo poklone, znači svi istovarate iz kola, cikcak uvek, imamo šestoro koji će zatvarati, znači razmislice gde možemo. Kada budemo išli od Kolevke, znači obavezno zapamtite step, semafore poštujemo, to je od vatrogasaca do žute kuće. Znači, od bordovog servisa, prva kamera je tamo, znači tamo koriramo sve redovno ide. Da, ostalo će biti sve zatvoreno. Znači, ispred Siza ćemo parkirati motore i tu ćemo deliti u centru grada. Znači, od fonda do žute kuće poštujemo semafor, isto kad se vraćamo od Štrosmerove do Oazisa poštuje se semafor, sve ostalo će biti zatvoreno. Meni je jako drago što ste se ovako skupili u ovom broju, ponosna sam na vas i na ovu akciju. Jako smo je dugo radili, 3 meseca, i ovo je najteža godina koja je bila za ovo skupljanje, ali smo uspeli onaj naše misli što smo hteli. Ja sam prezadovoljna, hvala vam drugari, pa vidimo se. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Krećemo. Polako krećemo. Hvala za govor. Da, da. Ovo je... Dobar, da. Ovo su standardi. Hvala, hvala vam. Čekaj da mi nesim. Go! Hvala vam, divni ste svake godine i svaki put. Ajde, lepši u prvi red, a mi gazni možemo nadati. Pa da se vidi. Možemo, ali šta ću da vam parim prosek, ja bih ga... Ne, dobro. Ovdje može sve dok lice. Da te nuna. Mogu objeve. Snežo, dajte mi ću nešto s mene kuškoti. Kako kod Pećenske? Ajde uzite. Ajde, ja ne mogu prekušati. Skrival! Ja vozim. Nije dok pa je vozim. Hot water, čaj, čaj, čaj. Ti. Malo dodat, malo. Hvala ti malo, engleski kaj. Malo se ušli tu. Palinkaš? Da, da. S oplemenjivačem. Imaš čutak? Oplemenjivača malo. Ja, dobro, ja sam zaboravio. Koji paštacira? Pustite, priđite, čaj je zaista divan. Naš kolevački domaći pravi, izvolite, slobodno se poslužite. Sad kažem, nisu označili koji je rum, koji je rum, koji je bez. Bez oplemenjivača, bez oplemenjivača. Sećite tamo, ja sam se puniti. Za početak mašemo u Fedime. Snežana Racic, vođa ekipa Mrak. Bajte se. Da, evo nočno sam čula. Znači, naš prvi put je bilo da ih pozovemo, da vidimo što im je najpotrebnije. Postavljena situacija, nazvali smo ih. Među vremena završavala se fiskulturna sala. Bio nam je cilj da nađemo mrežu za odbojku, da imaju deca, badminton ili bilo šta. Oni su nama naređali šta bi im trebalo. Zato je naš cilj trajao 3 meseca. Trebalo je vremena i ovo je jedna od najtežih godina do sada. Znači, vidi se da ljudi nemaju para i teško. Uglavnom, uspeli smo u tome da nabavimo i mrežu i stubove koji se pune vodom, da mogu da podešavaju mrežu na badminton, na tenis, lopte kožne koje idu u sto, tableti, to smo isto uspeli, hemija, odeća, pitići, sušiš, svašta se odnosno. Su to samo članovi udruženja i... Ne, znači ekipa Mrak sa ostalim bajkerima, prijateljima našim. Znači, ko je bajker, taj učestvuje. Imali smo sponzore, uglavnom su to bajkeri koji imaju svoje firme ili im se sviđamo kao bajkeri, znači oni su nam pomogli u tome i uspeli smo dobro. Što ću vas pitati, jeste odakle uopšte ideja? Pa, bajkeri pomažu svugde. Znači, nama je prioritet Kolevka, zato što su tu deca iz cijele Srbije, znači posebna deca. Tu nam je najdraže da pomažemo, ali mi svaki vikend negde idemo, znači bajkeri su humani. Znači, prošli petak smo bili u Novom Kneževcu gde smo prikupljali za jeleno lečenje. Subotu smo bili u u centru Vojeničkog za decu Kosova. Znači, bajkeri jako puno radi na humanitarnim stvarima. Nema da je samo naša ekipa, to su svi u Srbiji. I da odemo. Ajmo da prošetamo! Pa i žene vam otvorene nakon teške srca, ali to zaista nije. Ne, nije. Veoma su meki i plemeniti, znači, to je naša sloboda, ta vožnja motora. Znači, naše slobodno vreme za naše ljubimce. Sve ostalo i mi radimo isto koji ostali ljubimce, ali uvek ukrademo vreme, kao što smo i sad ukrali ovo lepo sunce i vreme da možemo da se provozamo. Posle se vozamo gradom za našu dušu. Hvala lepo. Halo. Dajte keksove, deci, nemojte pojesti ko ja. Mislite da smo blokirali? Proszę. Gde su ti keksići da delimo? Ne znam kako gašo. Jesmo sve podelili? Hvala.